Evo ga, Tanja. Da. Bar nešto dok... Dok ne dođe. Mi daj samo domaći. Kako je prošlo? Što ovo nema ni para ni proda. Ja volim kad je slano, ovo je bilo. Tako je. Ovo je bilo. Ljuta, ovo da ne da. Nego da se gazi. Nego što se gazi. Nego što se gazi. Nema ničin. Ja ću tebe, ti ćeš mene. Čekaj. Hoće koga ovde više spustiti, ko je više ljubavi. Nemam kome ja pitam za dan dalje. Kome treba sada? Prvi će popustiti. Ja već ne volim to uzeti. No, ovo nije ja.